I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novoj epizodi Minecraft preživljavanja. Mislim danas, ovo nije nova epizoda, ovo je prva epizoda, samo trenutak, to je to. Znači danas ljudi igramo Minecraft, kao što ste vidjeli po naslovu i po thumbnailu. Znači ljudi, danas ćemo igrati malo Minecraft, radit ćemo te, znači, neke projektilne stvari. Minecraft, evo, reklama, izvinite na reklami. Pa ajde krenemo, znači pravimo novi survival svijet, inače, kako niste znali. Pa mogli bi da krenemo, izvinite što ja neću gledati u kameru, nego ću gledati u gameplay, tako da uživajte u gameplayu. Znači, ljudi, ovo je moja prva epizoda. Nadam se da ćete da je podržite. Mislim, volao bi stvarno da je podržite. Palac. Lol. Znači, stvarno bi volao da mi podržite epizodu. Mislim, ako hoćete da mi podržite. Ako nećete, onda zaveste. Lol. Dobro, za sad treba nam malo wood. Ovako, da napravimo crafting table. Malo stikove. Samo trenutak moram priskijati da stavim ovdje i mogu ovaj rekorder. I znači da, mogu bi sada krenemo. X da kliknem i da krenem sa epizodom. Pa mogu bi da krenemo. Lakše ovako sad. To je to. I da, ajde sad da postavimo crafting table. Nećemo vrata da napravimo, nego napravit ćemo sve što nam potrebno da bi mogli da krenemo sa preživljavanjem. Kopaj, cepaj. Mora malo drva da skupi. Pa kad skupi malo drva, možda ću da idem u pećini i tako to. Znači, evo, skupili smo malo više drva, pa da napravimo jedan kramp. Sam napravio kramp ili šta? Nisam ništa drugo napravio. Nisam apsolutno ništa napravio, zato što nemam wood. Da. Eto ga, krampić. Ajde da krenemo. Znači, idemo dole u ođenje. Ja ću fokusirati na gameplay, tako da ne mogu baš sada da gledam u kameri, jer moram da se fokusiramo na gameplay, ali ja ću svakako pričati i dok snimam gameplay. Wahaha. Evo sad imamo 7 cobblestona. Ovako, kad kopamo, pravimo ruku. Moramo tako. Jednostavno je bilo da krenemo od ovdje da pravimo ruku. Ne znam što sam krenuo odavdje da pravimo ruku. Ali, znači mora ovako, da bi imali svetlo. I damo malo kamena da iskopam. O da, buhahaha, lol. Dobro. Pa sada, pošto smo kupili malo kamenja, sada bi mi, ljudi moji, trebalo da napravimo jedan kameni mač i kamenu sekiru. Da bi brže inače cepali drva i te stvari. Pa hajde, možemo da krenemo sa cepanjem drva. Kao što vidite, već cepam malo od drva. Znači treba će dosta drva, jer mislim da u ovoj epizodi nećemo baš nešto da kuću sada pravimo u prvoj epizodi. U prvoj epizodi ćemo se čisto samo zakopati u podzemlje, čisto onako za početak, jer svi znamo da za početak moramo sad da se zakopamo. Pa da, danas ćemo morati. I dok mi ovo radimo, moramo da skupljamo malo kamena. Tipa 3 kamena dosta, samo što 3 mi treba. Nisam podao crafting table, tako da moram da idem po crafting table. Da uzmem ovo. Ne znam dakle meni vrata.
Gdje je moj crafting table? Ne znam, pravit ću drugi, ajde sad ja sada. Mrzim sada da... Gdje mi je crafting table? Evo ga, čak i on dva komada, znači tu je bio nema veze. Stavit ćemo ovdje dva crafting table. Znači da napravimo jednu peć. I da se laktam peć ovdje. Znači, moramo tako da uradimo. Sada, znači, moramo da iskopamo malo veće rupe, kako bi mogli inače ovako da preživimo, ili inače ovako da preživimo bez... pa mi telefon. Znači da bi mogli da preživimo bez torča, jer točno da je, kao što se date osvetljenost. Ovo ćemo čisto ovako da se zakopamo. To čisto ono za početak, ovo grevo neću da kopam. Znači trošim pickaxe na grevo. Da, čisto onako za početak ćemo se zakopati, pa ćemo možda kasnije ćemo možda da ugodimo i kuću, će napravimo kuću. Ne znam, to ćemo u drugoj epizodi Minecraft preživljavanja da uradimo. A ljudi moji, ja ću samo još ovo malo da iskopam, pa ćemo najvjerojatnije da završimo epizodu. Dobro, ja sam još ovaj blok i završavamo ovdje epizod. Samo trenutak. I ovdje ne završimo epizodu, da postavimo da je na vraćanim, kako da... Dobro. To je jedan blok. Samo trenutak. I ljudi, to se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, obavezno stavite like, subscribe se na moj kanal. A do tada, ljudi moji, veliki boj. Ti nećeš stvari, ti nećeš. Ja nemoj.